Nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost Nikola Nikodivić, predsjednik Skupštine grada Beograda. Nikola, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vama, svim vašim gledalcima. Evo, iz dana u dan nove informacije. Ekipe IHP Gradska čistoća počele su dezinfekciju međublokovskih površina u Beogradu. Čuli smo, videli smo da su to 16 pick-up vozila, tako koji su svojevremeno bili namenjeni protiv komaraca. Oni su dalje, ali to je multifunkcionalna vozila. To su gebe, one koje imaju sistem za rasprašivanje dezinfekcijnih sredstava ili ti sredstava za tretiranje larvi komaraca, ali pošto trenutno nije sezona za zaprašivanje komaraca, ta vozila koristimo za zaprašivanje međublokovskih površina. S obzirom da naše cisterne ne mogu da uđu u uske male prostore, uličice između zgrada, tako da imamo ova mala pick-up vozila koja to tretiraju. Juče smo krenuli sa opštinama Novi Beograd i Zemun, tako da kod vas je ovde noća se određeno. Evo vidimo kako to izgleda, ovo su fotografije, dakle to su manji, kao što ste rekli, imamo cisterne koje su mnogo veće, koje su za široke ulice, bulevare, a ovo su za manje mjesta naseljene. Evo videli smo evropske gradove gde su još veća vozila koja zaprašuju sve redom, sve ulice. To je dezinfikuju. Evo parkove u Njujorku, u Parizu, u Berlinu. Da, nama jeste ideja da ulice peremo hlorom, to smo radili još pre desetak dana počeli, pa je onda došao u jednom trenutku sneg, pa smo stali dva dana dok nije sneg očišćen, ali i dalje peremo ulice sa hlorom, tako da se trudimo da svedemo. Znači ima pranje, ulica, čistoća i ovo... I ovo radi čistoća. I jedno i drugo radi čistoća, samo što ono radi u redovnom programu pranja ulica. A ovo je dezinfekcija od virusa. Tako je, a ovo je zaprašivanje. To su vozila koje su bila nekada u Zavodu za biocide, pa kako je sada prešlo to na čistoću, čistoće sada to radi. Ali moram da kažem da rade ogromnom posao, veliki. Ja bih voljela da iskoristim ovu priliku, pošto sad u ovom trenutku govorimo o tome. Na društvenim mrežama se takođe potigla tema da zamolimo sve naše sugrađane koji koriste zaštitne maske, koji koriste rukavice, koje to jesu jednokratna sredstva i one treba da se bacaju ali u kantu. Shodno tome da imamo puno fotografija gde vidimo da ljudi na neki način da li baci ili kako god negde po ulicama, to neko mora da pokupi. I shodno tome da pomognemo i ljudima iz gradske čistoće koji se stvarno trude da učestvuju u ovome zajedno sa nama i oni su takođe izloženi i samom virusu i svim tim. Dakle, molimo i apelujemo naše građane da jednokratno koriste rukavice i maske, ali da nakon korišćenja to zaista bace na mesta gde treba se baci, ne na ulici. Da ih odlažu kod treba, jer ovo zaista jeste sad već infektivni otpad. Tako je. Ako se koristi protiv infekcije, ako imate puno predmeta ili radnih površina koje pipate, najbolje je na nekoliko sati menjati maske i rukavice, ne dirati sa rukavicama lice, nos, oči. I one treba da se odlažu na jedan poseban način, kako ne biste nikoga drugoga ugrozili. Nije bitno samo da zaštite sebe, bitno je da budete odgovorni i prema drugima. I to je apel naš od početka borbe sa koronavirusom. Jeste odgovornost prema sebi, ali i drugim. Moram samo da pitam to čime se, to sredstvo kojim se dezinfikuje i ulice i sve, ono je bezopasno i za ljudi i za životinje? Proizvodi se u Prvoj Iskri u Bariču, to je domaća proizvodnja. Naprimjer, neke opštine mi tim sredstvima tretiramo već godinama. Počeli smo posle poplava u Obrenovcu da radimo. To je persirčetna kiselina koja oksidira u dodiru valjda sa tlom, kako su mi objašnjavali, nisam ipak biolog, pa ne mogu da vam objasnim čitav ili hemičar proces, ali tom oksidacijom ona ubija sve viruse, bakterije i tako dalje. Totalno bezopasna i za ljude, i za ljude, i za životinje, tako da možete najnormalnije da je koristite. Evo, čuli smo u našim vestima, pa ako možete, Nikola, vi da nam pojasnite, na koji način će raditi pijace? Evo, pijace su radile tri dana, onda je doneta odluka da se zatvore pijace, iako je bilo i folija nekih i da nije dodirivanje proizvoda na tezgama, odluka je da se... Da ne bude grešak. Pijace ne rade. Informacija koja se pojavila juče jeste da ćemo mi na sajtu gradskih pijaca objaviti telefone onih proizvođača koji mogu da imaju i kućnu dostavu, pa će ljudi moći da je naruče. Ali to je samo servisna usluga da mi obijemo na jedno mesto te telefone
ko može da ima dostavu može. To je kao Alibaba koju ste vi prozvali Alobaba. To ste se vi našali sa ministrom Antićem malo pre. Jeste, malo našali da bude Alobaba, treba mi žaga repa. Tako je, ali to nije Alobaba, to je pomoć onim individualnim proizvođačima koji zaista onim trenutcima nemaju gdje da prodaju. Oni žive od toga. Tako je. Veliko selo Slancić, ceo taj kraj, jedan potez na opštini Palilula, ogromna proizvodnja. Vi ste mlađi, nekad su u Beograd donosili na taj način mleko i ostavljali ispred vrata. U Limenoj. Ne, imali su... Imaju limene one plaše. Ne znam što se sjećam toga, ali da, to je bilo čak zanimljivo. Isto gledam negde na filmu, nekom starom filmu. Ali, znate kako... Kolegu Marić je najviše zabrinulo to za pijace. Da li će pijace raditi četvrtak, petak, subot? Ne. Pijace su zatvorene, one ne rade. Dovoljno poljoprivrednih proizvoda imate u maksi marketima, u prodavnicama za snabdevanje hranom. Tako da voće i povrća ima, može da se kupiti. Marić, ali buvljaci ne spadaju u pijaci. Ne, buvljaci su zatvoreni od prvog. Oni su zatvoreni još ranije. Ništo, da nema zanimacije. Tako da ne bude zabune, znači mogu da rade i frizerski saloni. E sad, u čemu je problem sa frizerskim salonima bio? Frizerski saloni mogu da rade ako imaju jednog klijenta i ako oni koji rade imaju zaštitnu opremu. I to će biti, dakle, po jedno će moći da ulazi, je li tako? I to je jedan čovjek, zaštitna oprema i onda možda radite. Evo, kladionice su bile zatvorene, onda se pojavili razni komentari. Na šta ljudi se klade, nema utakmica, nema sporta, nema NBA-a. Onda se pojavili monstruozne kombinacije gdje se u Italiji, u Španiji kladilo na broj mrtvih. To je užasno. Ali to kod nas nema. Stavite, nema kod nas i ne može se kladiti na takve morbidne stvari. Ali čekaj, u Italiji može i u Španiji. A možete svuda u svetu. Imate, znate, to je biznis ozbiljan. Posebno u Americi, u Aziji. To se klade na broj mrtvih. To je užasno. Kod nas kladionice mogu da rade također ako imaju jedan šalter gdje samo jedan čovjek može da dođe da uplati valjda igru koju igra, ali ne može da se zadržava unutra i ne može da sedi u kladionici. Znači, jedan šalter, jedan čovjek. A bila inspekcija gdje je uhvatilo po 5, 6, 10 ljudi u... Ali moram da kažem, kladionice u ovom trenutku nam pomažu. Juče nam je pomogla kladionica Mozart, pošto oni imaju sada dosta i vozila i ljudi, a smanjen obim posla, tako da kad god nam nešto treba, mi okrenemo kladionice, oni nama daju nešto automobila, nešto vozila, nešto ljudi, tako da u ovom trenutku zaista imamo pomoć od njih. Kada sad saberemo, sad ja se izvinjam i sama sam malo sada zbunjena šta smo sve pomenuli i šta je umeđu vremenu se promenilo. Šta je bitno za roditelje? Vrtići. Vrtići, tako je. Znam da sam nešto preskočila. Šta to znači? Imamo, ovo je bio period kada se deca prijavljuju u vrtiće. Šta se rešava? Kako će to funkcionisati? Bilo je i ranije predviđeno. Znači, online prijavljivanje za deca za vrtiće je 30. mart. To je počelo u ponedeljak. Umesto da traje do 15. aprila, trajaće do 15. maja. I, znači, svi mogu online da se prijave. Nema dokumenta, ne može da... Nema, mi smo uvezani, mi proveravamo podatke koje vi stavite. A, ko ne može da se snađe, mada je vrlo jednostavna online prijava, ima telefon, kontaktira sekretarijat za obrazovanje i dobije pojašnjenje. Ima dovoljno vremena, mjesec i po dana, tako da verujem da će svi uspjeti. Do sad smo imali 50% online prijava za decu u vrtićima. I pre ove situacije. Tako, sad ćemo biti u situaciji da svi moraju. Samo to. Nikola, nastavljamo razgovor, idemo samo na teren da vidimo gdje se nalazi naša Dijana. Ona je, ako se ne varam, na opštini Zvezdara. Volonteri svom snagom pokušavaju da svim našim najstarijim dopreme pakete koje je država pripremila. Dijana, izvoli. Tako je, upravo kao što si i rekla, nalazim se na opštini Zvezdara i razgovaram sa zamenikom predsednika opštine Violetom Filip. Dobro jutro. Koliko je zaključno sa današnjim danom preuzeto paketa iz gradskog distributivnog centra, a koliko je isporučeno? Dobro jutro, Dijana. Pa evo, pre svega da kažem, mi nekoliko dana već intenzivno radimo na distribuciji paketa koje dobijamo od grada u saradnji sa Privrednom komorom Srbije. Do današnjeg dana primljeno je oko 6.000 paketa, nešto manje od 5.000 je do ovog momenta isporučeno i u narednih 10 dana očekujemo da će svih, ukupno imamo oko 16.000, da će svi biti distribuirani. Dakle, molimo samo malo strpljenja našim penzionerima, svi će dobiti pakete. U slučaju da su im potrebne neke dodatne informacije, mogu se javiti na broj telefona u gradskoj opštini Zvezdara 745 001 svakog radnog dana od 8 do 16 časova.
Pored isporuke paketa, koje ste još to aktivnosti organizovali na nivou vaše opštine kako biste pomogli najugroženijima? Mi svakodnevno imamo isporuku neophodnih životnih namirnica i lekova našim sugrađanima starijima 65 godina, koji dakle nemaju nikog od svojih bližnjih da umjesto njih izvrše ovu nabavku. Svoje potrebe prijavljuju našem call centru takođe svakog dana, radnog dana od 8 do 16 časova i vikendom od 8 do 14 časova. Telefon call centra je 340-5007. Kada prijave, znači imamo volontere na terenu koji odlaze po te namirnice. Iskoristila bih priliku da zahvalim zaista ljudima koji su poneli najveći teret ove situacije, to su naši volonteri. Iskoristila bih priliku da pozovem i sve mlade ljude koji imaju malo slobodnog vremena, žele da doprinesu volontiranju, da se prijave takođe u gradsku opštinu Zvezdara na 340-5954. Hvala najlepše. Volonteri svakodnevno rade. Ono što je bitno napomenuti je upravo ovaj kontakt telefona koji smo sada čuli od Violete Filip. Kao i u svim drugim opštinama koje smo do sada posetili, ovde je prisutna velika želja i entuzijazam da se pomogne onima kojima je pomoć u ovom trenutku najpotrebnija. Studio. Hvala najlepše, Dijana. Evo, pratimo situaciju u svim beogradskim opštinama. Ali morate se zahvaliti, izvinjam se volonterima. Vi ste pustili opštinu Zvezdara, koja zaista dobro radi. Slične situacije sa svim ostalim opštinama. Zaista ti volonteri koji rade u call centrima opštinskim u ovom trenutku rade ogroman posao za čitav grad i za najstarije naše sugrađane. Da nema tih volontera i da nema dobro organizovanih call servisa gde najstariji mogu da prijave šta im je neophodno, da neko ode umjesto njih u prodavnicu, da im donese lekove, da im donese hranu, pitanje je kako bi ova situacija se odvijela i kako bismo mogli da uvedemo i policijski čas od 17 časova i zabranu kretanja za starije od 65 godina, da nema ovakvih ljudi. Zaista svaka čast volonterima rade veliki posao. Ja sam obišao nekoliko volonterskih centara. Ti ljudi su dobro organizovani. Oni imaju ID kartice. Tačno znamo koji volonter ide na koju adresu, s kim komunicira, koju vrstu uslug izvršio tog dana. Pre svega radi bezbednosti naših najstarijih sugrađana, da znamo koga šaljemo nekom na adresu. I ne daj Bože, bilo kakve vrste zaraze, da se zna kontakt, da se zna putanja. To je jako važno. I to je, zaista, evo, to su sve pohvale za tu organizovanost. S tim da se ovo dešava sve u jednom jako kratkom vremenskom periodu, o svemu se mislilo. Moramo da pomenemo samo vest od danas. Prodavnice rade do 15 časova i tu je promena. Do 15 časova radnim danom. Danas stupa na snagu ta odluka, donio je juče gradski štab, do 15 časova, s obzirom da je od 17 časova policijski čas. Morate dati vremena i ljudima koji rade u tim maloprodajnim marketima da imaju vremena da odu kući. Znate, njima je u ovom trenutku verovatno i najteže da funkcionišu. S obzirom da rade do 3 sata, koridorski prevoz radi od pola šest, znači, oni trebaju zaista dobro da budu organizovani da bi pre policijskog časa stigli kući u ovoj situaciji. Koliko je putnika u tom koridorskom saobraćaju? Znači, gradski saobraćaj ne funkcioniše, ali ljudi nekako dolaze na posao. Pa, ljudi koji su nam najurgentniji u trenutku, odnosno za njih radimo sve, su zdravstveni radnici. Imamo dovoljan broj koridorskih linija. Zdravstveni radnicama smo omogućili jednu drugu mogućnost koju drugi nisu imali, oni imaju pravo i svojim kolima dolaze na posao i za njih je parking besplatan u ovom trenutku dok traje vanredna situacija. Tako da veliki broj zdravstvenih radnika dođe svojim kolima. Oko kliničkih centara se ne plaća parking za prijavljene zdravstvene radnike. Oni koji nemaju sopstveni prevoz verovatno koriste koridorski. Oni oko 20-30% kapaciteta popunjenosti. To smo i hteli da bude tako popunjeno, da se ne bi stvarale gužve u autobusima. Bilo je prvi dana par primetbi, negde je trebalo pojačati neku liniju, neke smo smanjili, ali sad smo se uhodali i sad to već funkcioniše kako treba. Nikola, hvala najlepše. Hvala na svim ovim informacijama. Nadam se da se vidimo uskoro, upravo kao što sam rekla, iz dana u dan se menjaju okolnosti i ova savremena. Dakle, znate kako? I mi prilagođavamo život u Beogradu odlukama Republičkog štaba. Prošle nedelje smo pričali o tome kako će raditi pijace, evo sad ove nedelje više ne rade. Iako je sve bilo pripremljeno i sve je učinjeno da one budu u potpuno, to što prodavnice vikendom rade do 13 časova je posledica odluke da od 15 časova bude policijski čas. Znači, koja god odluka u budućnosti da bude doneta na Republičkom štabu, mi ćemo
organizovati život u Beogradu prema tim odlukama i blagovremeno informisati Beograđane da znaju kako funkcionišemo. Zato ste ovde dobrodošli da i nas obavestite, a shodno naravno tako i naše sugrađane. Verovatno je u istom gradu situacija. Razgovaramo putem Skype-a sa gospodinom Boškom Nicićem, gradonačelnikom Zaječara. Kako se Zaječar snalazi, kakva je situacija? I evo, kao što smo rekli, iz sednicu kriznog štaba se menjaju i satnice okolnosti. Kako se vi prilagođavate? Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro, dobar dan. Evo, pozdrav pre svega iz snežnog Zaječara. Zdrav, jedna iz Moskele noće. Padao sneg i evo još uvek pada. I ja moram da kažem da od prvog dana trudimo se da se snađemo. Ovo je situacija koja je vrlo nepoznata ne samo nama, nego mnogima u Srbiji, sem onih ljudi koji su u nekoj dalekoj prošlosti, ja sam bio tada klinac, bavili epidemijom variola dere. Naravno, nismo neiskusni kad su pitanju vanredna stanja i kad su pitanju vanredne situacije, ali daleko je to sve bilo od ovoga što trenutno dešava i trudimo se zaista na sve načine. Znamo, umemo, po instrukcijama koje dobijamo iz Beograda, iz vlade, da organizujemo život što je moguće bolje. Od prvog dana se rade mere koje se rade u čitavoj Srbiji oko dezinfekcije i obezbeđivanja svega ono što je stanovništvu potrebno, tako da mislim da smo uspeli da se snađemo. Ono što mene plaši, to je iskreno poprilična nedisciplina koja je vladala u startu. Veliki broj naših ljudi koji se vratio u jednom trenutku iz inostranstva, a nisu se baš svi pridržavali onoga što im je rečeno na granici, i to je možda dovelo eto do toga da ćemo možda posledice videti tek ovih dana ovdje u ovim našim krajima. Je li ima nekih nestašica ili ima svega u radnjama? U radnjama uglavnom ima svega, zapravo ne da uglavnom, nego ima svega. Čak ima i dezinfekcionih sredstava u apotekama, ima i rukavica, ima i maski, toga nije bilo prvih. Ajde, kažem, prve nedelje ili prvih desetak dana, sada svega toga ima. I grad je obezbedio nešto i ovih dana krećemo, pre svega da snabdemo dovoljnim količinama te zaštite opreme naše volontere, koje koristim priliku sada da im se beskrajno zahvalim. Oni, pored grada, pokrivaju 42 sela. Nije lako raditi u lokalnim samoupravama koje imaju ovoliko i ovoliku površinu i ovoliki broj ruralnih sredina. Trudimo se da sve im, uglavnom starije stanovništvo živi u tim seoskim sredinama, da i njihove potrebe zadovoljimo, ali naravno i grad. I ono što smo i mi uspeli da obezbedimo, i to ćemo krenuti čim ovaj stane, a nije baš mali. Dakle, kod vas pada sneg? Da, smo četvrtka. Sneg još uvek pada, da. Kod vas još uvek pada? Dobro. Da, da, još uvek pada sneg. Ono što smo bili spremili od četvrtka, petka, da krenemo samo atomizerima i da raspršujemo i mi natrijum hipoklorid i po ulicama i po sokacima i po svim selima koja su gušće naseljena, kako bi uspeli u vazduhu aerosolu da ubijemo eventualno postojanje ovog virusa, a time i na površinama. Ja mislim da među prvim gradovima smo krenuli da ulice peremo i trgove i mesta gde se ljudi okupljaju natrijum hipokloridom i da na taj način ljude zaštitimo. I evo samo za kraj nas zanima koliko sugrađani poštuju sve mere, da li zaista se pridržavaju i kada na ulici vidite da li postoji ta distanca od 1,5-2 pri čekanju za ulazak u markete, da li nose zaštitne i maske i rukavice, da li se vodi računa o tome danas više nego možda prethodnih dana? Iskreno vam kažem ne. I to je najpoštenije. Što je rekao? Ne poštuje se. Odgovor na vaše pitanje. Mnogi ljudi, 80% njih se pridržava, ali mnogi se ponašaju kao da se ništa nije desilo
i kao da se ništa ne dešava, ne shvatajući da zapravo oni ugrožavaju sve nas, a među njih spadam i ja, koji se trude na sve načine da sačuvaju ne samo sebe, nego i najmilije i komšije i prijatelje, i ja to ne razumem i ja to često na društvenim mrežama svaki dan i zovem i prozivam i kritikujem zbog takvog ponašanja. To nije korektno prema drugima. Ako ste neodgovorni prema sebi, nemate pravo da budete prema drugim. Hvala vam najlepše. Hvala, Boško. Hvala najlepše. Boško, čuvajte se, budite zdravo, bit ćemo na vezi. Hvala i pozdrav vama veliki. Evo, čuli ste, mnogi se zaista trude. Hajde da pokušamo da svi zajedno pobedimo. Ostani kod kuće, vodite računa ome što naši doktori, naši stručnjaci govore, kome ćemo da verujemo danas, ako ne njima.